što smo mi razvili tokom ovog projekta, to je jedna aplikacija za mobilni telefon koju ćete vi sada moći da instalirate na vašim telefonima. Dobrodošli u aplikaciju Fungal Case Finder. U početnom meniju imate odabir jezika. Mi ćemo odabrati srpski. Na narednoj fotografiji vidite gde treba da odaberete opciju koju želite. S obzirom da govorimo o oboljenjima noktiju, kliknut ćemo na fotografiju 1. Dakle, u pitanju je personalizovana aplikacija za samoprocenjivanje stanja vaših noktiju i namenjena za pomoć pri ranom prepoznavanju gljivičnih bolesti i procene težine. Dakle, vi izvršite izbor slike, trajanje promena, simptoma ili znakova kroz bodovanje skor, prateći sledeće korake. Dakle, prvo odaberete sliku, pa dužinu trajanja promena i odgovorite na sva pitanja sa da ili ne. Ukoliko je odgovor da, morate izabrati i nivo, odnosno da li je nizak ili visok. Ovdje su sada fotografije noktiju i vi treba da odaberete fotografiju koja najviše odgovara izgledu vašeg nokta. Kliknete da na ovom sledećem ekranu. Najpre, dakle, koliko dugo imate tegobe. Evo, 5 godina ili više. Simptomi, neprijatan miris, da, i onda ispod nizak, visok, recimo visok. Bol, ne. Sada pogledajte koliko je vaša nokatna ploča zahvaćena promenom. Recimo da je to do 50%. I dobili smo rezultat koji je 20 poena, što ukazuje da verovatno postoji gljivična infekcija. Od 0 do 9% ukoliko je, odnosno poena, znači da je mala verovatnoća da imate gljivičnu infekciju. U svakom slučaju, ukoliko ste u nedoumici ili vaš rezultat pokazuje da imate gljivičnu infekciju nokta, klikom na dugme zakažite konsultacije, doći ćete direktno u vaš mail klijent koji će vas uputiti da pošaljete mail na nokti@fcf.org.rs. Ovaj mail stiže direktno kod naših stručnjaka koji će vas dalje informisati o daljim i sledećim koracima. Onda imate druga slika, da li je do korena nokta, koliko je do korena nokta. Jeste, matriks je koren nokatne ploče. Suština je kako da rešite problem. Prvo da otkrijemo šta je uzrok i kada otkrijemo šta je uzrok, da vam damo preporuke kako da najbolje rešite problem. Gljivične infekcije su veoma česte, ali kao što znate, zapostavljene. Niko ne priča o gljivama, pričaju o bakterijama, pričaju o virusima, o gljivama se ne priča, a ima mnogo problema u populaciji. I zbog toga smo se mi opredelili da probamo da rešimo taj problem i napravili smo 3 stvari. Ovu aplikaciju za mobilni telefon, softver za vaše analize, zato su one tako dugo trajale i morali smo u hodu kako smo radili to da usavršavamo, i napravili smo alat koji je tako dizajniran da vi možete da ga primenite sami, da sami sebi uzmete uzorak. I to ćemo vam dati danas. Dobit ćete te naše alatke, dobit ćete epruvete, dobit ćete uputstva, će biti na sajtu, odnosno poslećemo vam još jedno. Danas ću vam ja to objasniti. A ono što je najvažnije, to je danas ćemo malo da diskutujemo o tome kako vi ste do sada rešavali problem i kako možete u budućnosti možda da unapredite to. Naime,
teško je da potpuno eliminišete gljive, jer su one prosto svugde oko nas. Drugo, vaše navike i vaša sklonost je takva, ali postoje mnogo načina da vi prosto negujete tu svoju bolest. Ja sam to tako nazvala. Znači da prosto te tegobe smanjite, da vam one ne utiču na kvalitet života, pa možda u nekom trenutku i da potpuno izlečite, mada čak i kada izlečite, one će se ponovo vratiti. Kada su u pitanju ta stanja, onda je nega izuzetno važna, ovo upravo što ste vi rekli. I mi imamo nekoliko predloga na osnovu naučne literature i iskustva. Znači, jedna od mogućnosti kada imamo tu hiperkeratozu, izdignutu nokatnu ploču, onda je važno da se taj mrtvi sloj nokta i kože uklanja. I to je jedna od preporuka, znači da se radi pomoću starih četkica za zube. Evo mi smo ovde hteli vama da demonstriramo, znači te četkice se malo skrate i onda prosto sad taj sadržaj ispod nokatne ploče ili sa strane vi uklanjate. Druga stvar... Dobro, znači druga stvar je da koristite sodu bikarbonu kao pomoćno sredstvo u vodi, ali isto tako soda bikarbona može da se utrljava u kožu, tako što vi sa sodom bikarbonom napravite neku, prosto pastu neku napravite, to je čak i bolje, znači zato što vi time lokalno pravite alkalnu sredinu, zato što gljive vole kiselu sredinu, gljive vole taj detritus ili mrtvo tkivo, znači tu se lepo razmnožavaju i ako vi ovim uklonite to, onda ćete poboljšati regeneraciju tkiva. Onda možete koristiti hipermangan. Ja sam ovdje donela, znači da vam pokažem, hipermangan je jedno izvanredno sredstvo. To smo nekad koristili. Znači, nekada smo koristili pa se zaboravilo. Znači, to su one ljubičaste kristalčići, jeste. Na vrh kašike to stavite. Znači, neizmenično. Sodu bikarbonu i hipermangan, to je preporuka. I ja se izvinjavam, sad prekidam se, a koja je količina, recimo, 2-3 litra vode? Pa bukvalno, mi ćemo čak i manje, na vrh kašičice. Ali to ćemo vidjeti sami. Ostanu. Ostanu. Nema veze. Nije to. Ali izvanredan, da, i to kratko traje. Zato njega, na primjer, možete jednom nedeljno koristiti ili jednom u 15 dana. A koliko često sme? Pa to vam kažem, znači neizmenično, sodu bikarbonu to, onda ono što će poboljšati regeneraciju tkiva i samog nokta, to je ricinusovo ulje, utrljavanje ricinusovog ulja, kokosovog ulja ili nekog drugog ulja po vašem izboru, panteno, to je sve ono što hidrira i što popravlja vaše opšte stanje kože, nokta, dlake. To je takozvana nega. Ja njemu sam uzela u apoteci i ureu za noge. Da. A urea je malo agresivnija, ali s obzirom na to da vi kažete da se to ljušti u redu, ne znam koliko postotnu ureu. 10%. 10%. Ona je u pantenolu razvrata. Tako pravilno. Moj je savjet da nikada ne idete dugo vremena sa jednim tretmanom, nego prosto da kombinujete neizmenično i onda ćete sami vidjeti koji tretman njemu prija. Jer ono što mi radimo, što je naš pristup, to je da odredimo za svaku osobu ono što najviše odgovara toj osobi. To je takozvana personalizacija. Drugo je da vršimo predikciju i prevenciju težih stanja ili razvoja bolesti. Kada smo ovo uradili, takozvanu negu, onda imamo dalje sledeće korake, a to je korišćenje takozvanih biljnih preparata ili eterskih ulja, koja su pokazala antimikrobno svojstvo. I kada su u pitanju nokatna ploča, dermatofiti plesni, to je ulje čajevca, na primjer.
ali i neka druga ulja koje ćemo vam mi napraviti jedan spisak i postaviti na naš website, jer na ovoj informaciji vezano za našu radionicu vi ste na kraju dobili naš sajt. Tako da ćemo sve ove zaključke s ove radionice tu postaviti, da to vama bude stalno dostupno. I na kraju, znači ovo je jedna vrsta pripreme ako postoji potreba da se koriste antimikotici. Antimikotici, kada su u pitanju dermatofiti bolesni, bi moralo da se koriste peros, da deluju sistemski. Svi ovi antimikotici imaju i određene neželjena dejstva, tako da mi želimo, znači, da iako mora da se koristi antimikotik, da se on koristi u što kraćem vremenskom intervalu, a da onda ovom negom i prirodnim preparatima vi održavate vašu kožu ili vaše nokte ili dlaku u što boljoj kondiciji, da tako kažem, na što prirodniji način. Dakle, to je osnovna ideja. Druga ideja jeste da vas naučimo da sami uzimate uzorak za vaših promjena. Dakle, kada ste bili kod nas u laboratoriji, mi smo koristili ove kandžice i ove nožiće i mi smo vam uzimali te uzorke, a sada ćete to vi da uradite u kućnim uslovima. Ali šta je bitno? Vi najmanje nedelju dana ne smete tretirati vaše noge, znači možete skidati izumrle ćelije, ali ne smete koristiti antigljivična ulja ili lekove. I onda ćete sami uzeti uzorak. Ova ručica naravno služi da to lakše radite, a ovaj deo na kome će se zadržati uzorak, to ćete ubaciti u epruvetu koju ćete dostaviti nama. Znači, epruvetu ćete staviti ovako u ovaj nosač. Samo malo ovako da vidimo. Pustite, moralo bi to da stoji. Ovo neće da stoji. Vidiš mi mene. Dobro. Znači, da. I vi ćete ovako, znači, naravno sa čistim rukama, to ubaciti u ovu epruvetu, ne dodirujući otvor i zatvarač, zatvorit ćete dobro i dostavit ćete nama u laboratoriju, već ste bili. Znači, dobit ćete 2 ovakve epruvete, dostavit ćete nam sve zajedno, vratit ćete ovako kako smo vam dali. Ako ovo ne može da stoji, vi ćete naći načina da negde to, samo malo ovako da vidim, znači uz nešto, ali da ne dodiruje kako se zove, znači ne sme da bude ovako. Dobro, stavite ga u rakijsku čašu. U rakijsku čašicu, odlično. Mislim, jer mi nismo stigli da prosto to uradimo u rakijsku čašicu. To je to. Sada ćemo vam mi, znači, napraviti paketiće ovoga, a vi kad god vama to bude bilo zgodno, znači ćete uraditi i doneti nam. To je to. To je, da kažem, bila ova naša ideja i konačno da nam prosto, da sa vama imamo stalnu komunikaciju i da vidimo ti tretmani, pošto to mora pre svega da se radi veoma dugo i veoma uporno. To je tako. I da vidimo onda na koji način možemo da poboljšamo i ovu aplikaciju, i ove setove za uzorkovanje, i negovanje nogu, noktiju, i primenu, ako mora, a nekada mora, ako hoćete u potpunosti da izlečite, i antigljivične lekove. Antigljivični lekovi će bolje delovati i efikasnije ako napravite ovu pripremu. Dakle, ta priprema treba da bude eliminacija izumrlih ćelija, poboljšanje regeneracije pomoću ulja, ricinusovog ili pantenola ili pomoću ovog kokosovog ili nekog drugog,
A direktno delovanje na same gljive su eterska ulja i antigljivični lekovi. Kao što sam rekla, antigljivični lekovi mogu da se lokalno primenjuju i to pa da su bezopasni, ali ako se uzimaju oralno u obliku tableta i ako se jako dugo koriste, znači dugo, onda mogu da imaju negativan uticaj na bubreg ili na jetra. Da, jedan od lekova, ali imamo i grizofulvin, znači gde bi morala da se ispituje funkcija jetre. Zato mi mislimo da ovakvim postupkom se gljive oslabljuju i onda je efekat leka za kraći vremenski period bolji. I naravno alkalizacija organizma, jer onda se i vaš imunski sistem efikasnije bori sa. Ono što je veoma često, to su na primjer spa centri i bazeni, oni su rasadnici gljiva, jer gljive vole vodu, vlagu, toplo, znači patike, svi mi nosimo patike i dodatno ako nosimo obuću koja nas steže, to također doprinosi smanjenju cirkulacije. Isto i limun je dobro sredstvo za peeling. Naprimjer, možete da malo, držite malo na noktu, ne previše, i onda prosto da time da ovom četkicom istrijate. Opet sve to morate sami da merite da biste bili sigurni da ne oštetite. Mislim, ne sve ni previše energično, a imate i one četkice koje su jako mekane. Naprimjer, vidite, mislim, znači da soft i ove, ova koja su da bi oštriju. Znači, to se morate nekako da sami da nađete neko. Ja sam upravo ovo isrečuvala da bi testirali koliko nam to pomaže.